Za Marker govori Martin Mihajlović iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Dobroveče, hvala vam što govorite za Insider televiziju. Dobroveče. Predali ste novi zahtev vladi Srbije. Jeste li dobili neki odgovor? Jeste li dobili možda neku ponudu za sastanak? Ponudu za sastanak konkretno sa vladom nismo, ali ćemo u toku sledeće nedelje, tačnije utorak, ćemo imati radnu grupu, odnosno imat ćemo sastanak radne grupe gde će naši predstavnici moći da iznesu ponovo te zahteve koje smo sada nove utanačili, izvinjavam se, i o kojima ćemo dalje da raspravljamo, tako da čekamo dalje konkretne akcije što se tiče vlade, odnosno njihove reakcije, bolje tako da kažem. E sad vidjet ćemo kako i šta će se dalje to razvijati, ali u ovom slučaju ne deluje baš obećavajuće. U čemu je ključna izmena vaših zahteva koje ste juče predali u odnosu na one koji su bili ranije? Pa s obzirom da je budžet za 2025. sada već u raspravi, odnosno već neki nacrt je iznet, i ne možemo da očekujemo od vlade Republike Srbije da će nam omogućiti veće povećanje u odnosu na tih 11% koji su nam ponudili, zato što su oni to tako odlučili, ne zato što smo mi na to tako pristali. Naravno, mi smo razumni ljudi i hoćemo da izađemo u susret uvek, ali da se poštuju obe strane u tim pregovorima. Tačnije, mi hoćemo da probamo da, pošto svake godine se garantuje pregovori između vlade i reprezentativnih sindikata vezano za posebni kolektivni ugovor u martu svake godine, hoćemo da probamo da od vlade Republike Srbije dobijemo tu neku garanciju gde ćemo mi unutar posebnih kolektivnog ugovora uvrstiti ta povećanja koja su nam obećana još prošle godine. Tačnije da se taj neki republički prosek izjednači, odnosno da se plata početnika u prosveti izjednači sa republičkim prosekom u Srbiji. Rekli ste malo pre da vam sve ne izgleda obećavajuće, da će doći do dogovora. Zašto mislite da neće biti dogovora? Pa hajdemo da sagledamo celu situaciju do sada kako je izgledalo. Znači, mi smo u oktobru 2023. godine potpisali taj sporazum o kojem sada pričamo i o kojem se priča svih ovih dana i bili smo strpljivi od tada pa sve do današnjih dana sa svim tim zahtevima, odnosno sa svim tim obećanim i potpisanim od strane Republike Srbije. Ono što je ispunjeno je ispunjeno. To je u redu, ali ove dve najvažnije stvari, suštinski dve najvažnije stvari nisu ispunjene. E sad, kada smo seli konačno u avgustu ove godine za pregovarački sto, doduše malo kasno ako pogledamo vremenski period, sve što smo dobijali, sve na čega smo nailazili je bio zid. Znači, sve ono što smo izlazili kao predlozi nije se prihvatalo, nego jednostavno se išlo samo na to, mi vam nudimo ovo, pa vi prihvatite ako hoćete, ako nećete, to je to. Dakle, ponuda uzmi ili ostavi. Vi ste najavili potpunu obustavu rada ukoliko vlada ne pristane na novi predlog. Do kada čekate odgovor? Pa odgovor ćemo čekati, znači vidjet ćemo prvo šta će biti sledeće nedelje. Nakon toga ćemo da završimo, da probamo da završimo, da izguramo do kraja, ne da probamo, nego ćemo izgurati do kraja ceo ovaj ciklični štrajk, odnosno po školskim upravama. Znači do kraja novembra, onda ćemo nakon toga sa našim organima da donesemo odluku o daljim akcijama. Ne isključujemo obustavu nastave, ne isključujemo neke radikalnije stvari, ali jednostavno smo na takve stvari prinuđeni iz jednog prostog razloga. Drugačije nas niko neće saslušati, niko nas neće čuti. Jeste li trpeli neke pritiske i da li su direktori škola i ovog puta pravili spiskove oni koji su u štrajku? Pa ono što moram da kažem vezano za direktore, prva stvar, kada smo dobili prvu ponudu za povećanje od 12% i 8% za nenastavno osoblje, što se često zaboravlja da se navede kao predlog, ono što je bio inicijalni predlog, od tih 8% povećanja za nenastavno osoblje tu su se svrstavali i direktori. U ovom trenutku kada su nam ponudili 11% povećanja, faktički su direktori, ajde da kažem, došli u bolju situaciju, tačnije oni su dobili tih 11% za razliku od onih 8% prethodnih, tako da smatramo negde da su oni zadovoljni time što im je ponuđeno. A zašto i ne bi bili, ali tako nisu ni morali da se preterano bore oko toga. Sve ono što je u ovom trenutku vezano za direktore i što oni vrše na svojim zaposlenima, da pokušavaju na sve moguće načine da
sabotiraju, aj tako da kažem, te štrajkove, znači pokušavajući sa zaposlenima da ih zastrašuju, da ih plaše, da će biti smanjenja plata, da će biti otkaza, da će biti ovoga onoga, da sad više ne znam ni sam šta sve na terenu. Pazite, to je jako veliki broj škola, da znam za svakog direktora pojedinačno, ali ja vam pričam o velikom broju slučajeva za koje lično znam, da su vršili pritisak, tako da, direktori generalno vrše pritisak na zaposlene, ne svi, naravno časni izuzeci ne, ali opet nadam se da neki od direktora i slušaju sad sve ovo što mi pričamo i nadam se da će se dozvati pameti da ono što mi radimo u ovom trenutku je zakonski, odnosno zakonom, garantovano pravo nas da stupimo u štrajk od 30 minuta, čime nikoga ne ugrožavamo, ne ugrožavamo bezbednost dece, ne ugrožavamo bezbednost zaposlenih, nikome ne pretimo, nikoga ništa ne činimo loše, a oni pokušavaju upravo da nam kažu da to i radimo. A da je njihova obaveza... Ove sedmice, cirkularni štrajk je došao do školskih uprava u Vojvodini, dakle nam se i vi javljate. Juče ste saopštili da je u štrajku oko 90% škola koje imaju zaposlene, koji su članovi Unije sindikata. Je li imate podršku roditelja u ovoj vašoj borbi? Mogu da kažem da imam. Mogu da kažem da imamo da, zahvaljujući pre svega medijima i toj našoj borbi i učestalosti, slobodno mogu da kažem u medijima, nekako smo došli i do roditelja da i oni malo drugačije shvataju našu poziciju, da to nije puka borba za veću platu i da puka borba za to da imamo što više slobodnih dana i što više godišnjih odmora, što se najčešće smatra da je u prosveti takva situacija. Gospodine Mihajlović, mnogo vam hvala što ste govorili za Marker. Hvala vam.